Uniku Classroom Azure Nemi. Dragi Nemiče, već dugo vremena mi se sviđa jedna devojčica iz petog 3 i ako bi mogao da... Da te upoznam s njom. Link u deskripciji. Svi postavite prvi link u deskripciji, zaista ja prosto ne mogu da dočekam da vidim šta se to dešava. Šalim se, ali svako ko je zanimljivo, zaista, ja bi odmah na našem mjestu otiću taj link, a potom na ovaj video koji će biti jako zanimljiv. Dakle, šta se danas radi, pogađamo youtubere po logu, tako da ne dužimo više, hajmo da krenemo. Dakle, prvi youtuber, ovo je vrlo zanimljivo, poznato mi je, ali da ne dužim previše i da vas ne držim na izvjesnosti, ovo je Bloodmaster, to sam gotovo siguran. Inače, ovaj video je pravio moj brat, tako da veliki pozdrav moj brat, inače moj brat se zove Lazar, dakle, nismo mi otac, sin, molim vas, nemajte da pričate glupice po komentarima. Ej, pa ste vi otac ili sin? Da vidimo, vrlo zanimljivo, vrlo obojen logo mogu reći, dosta kontrast u bojama, mnogo prelaza i mnogo, kako se zove, fade out u slici. Poprilično zanimljiva slika. I iskreno nemam pojma kao ovo. A ne, to je Kimi Dezer, izvinjavam se. U trenutku mi je mozak malo zabogova, ali svima se ovo dešava. Opa, da vidimo. Teško mogu da zaključim ko ovo, zato što me podsjeća neko ovaj američku youtuberku. Brate, si ti meni dao samo balkansku youtubere. Ipak je ovo balkansku youtuberka, s obzirom da mi je brat rekao da je dao samo balkansku youtubere ili me opet prankovao. Ne znam zaista, ali ovo... Teško da mogu da dokučim ko je ovo... Rekao bih da je ovo... Ne znam, Petra, samo Petra, ne znam. I nije tačan odgovor. Prva pogreška... Na ovom, kako se zove, natjecanju i evo ga već sljedeći... YouTuber, prosto žudi da vidim ko je to, ali to već sam vidio u stvari, ali da vidimo ko ću da pogodim zaista. Ne znam, opet, Teta, u trenutku zavladala je tuga u mojim osjećanjima, ne mogu da pogodim ko je ovo, bojim se da moram da kažem da lupim, ali ne znam ko može biti, zaista, ne znam. Moram da lupim, malo bre, ne znam, Edin Creations, ne znam. HCLRHR. Ono malo pre je bila Bibi Andy, ako nismo rekli, dakle Bibi Andy, a ovo je HCLRHR. Ovo je vrlo dobar youtuber, nisam pogodio i sada je 2-2. Mnogo već promaša imam za sada, to je samo 2 imam, ali to je mnogo, mnogo je to za mene. Još jedna ženska youtuberica. Zanimljivo, prosto ovaj... Ne pada mi ništa na pamet. Ja bih rekao da je ovo Katarina Bugarin. Nevjerovatno. Time out, moram da se posavjetujem, da dobijem neki savjet, da promenim taktiku, već 3 promašaja, a samo 2 tačno, dakle odmah se vraćam. Ulivano mi dodatno samopouzdanje, sad sam bukvalno spreman da ponovo razorim ovom igricom, ako tako mogu da nazovem, tako da hajmo, idemo da izjednačimo, s obzirom da već sam 3 promašio. Ovo je onaj simpatičan dečak iz Beograda. Ja bih rekao da je ovo Rajke, ako se ne varam. Pa i piše mu, i piše Rajke na logu, ali zaista, izvinjavam se, nisam vidio na vreme, ali 3-3, aplauz za mene. 3-3 je, to je 3-3, 3 tačna, 3 netačna. Da vidimo, vrlo simpatičan momak, sa cuclom ustima. Sad se dvomim naravno između 2 stvari, da li ovo Meca Cazin ili samo Meca. Zato što ima 2 kanala, ali mislim da je Meca, zato što je Meca Cazin ono je kao Superman. 4-3, vraća se na pobjednički kolosek, uspeva nekoga da uhvati priključak, a evo ga sada... Ne znam ko je ovo. Ponovo ovaj... Teško pitanje i ponovo, kad sam ušao u seriju, vrlo brzo sam iz nje izašao s obzirom da ne znam ko ovo, ne znam kako ovo. Ko može ovo da bude, jedino možda... Davor Gerbus, ne znam. Denis Domijan, 4-4 je, ponovo sam promašio.
Ne znam kako je moguće ovaj Denis Domijan potutlovi beskućnik palac i ne mogu vjerovati, pa da li je moguće, pa je li ovo isto kao na logu, jel jeste isto? Molim vas, to jest molio bih Denisa da promeni logo zato što mu logo uopšte ne priliči godinama, uspoje da me zajebe i evo sad sam ja već u problemu, s obzirom da je već 4-4, dakle 4 promašaja, uu evo ga! Evo ga sledeći, vrlo teško pitanje, ne znam ko je ovo, tako da ću morati reći da je ovo lažni Balkanov. Pokušao sam da budem duhovit, nisam uspao, ali jebi ga, to je pogodak svako. O, da vidimo, da vidimo. 5, 4 je sad inače, dakle 5 tačni 4 promašaja, vrlo lepo bi bilo da sada pogodim s obzirom da se ponovo uđem u seriju, da se vratim na pobedničke staze, tako da ne znam ko je ovo. Ovo me podsjeća na Dušan iz Turbora, ne bre, ne. Ajem polako, moram da se ozbiljim, tako da vidimo. Muđa! Izvinja se u životu, dakle, mnogo lupam i to ovaj ne valja, zato što obično kad radim kontrolni, ja lupim, dakle, jednom sam rekao, dakle, za neko pitanje koje uopšte nisam znao da je odgovor Austro-Ugarska. Hoću da kažem, nemojte uvek lupiti u životu da vam se ne smeje narod kao što ćete sada meni smejali. 5-5, ponovno netočan odgovor, šta je ovo? Šta je ovo? Ko je ovo? Alo bre, ko je ovo? Evo ovako, dakle moramo sada da idemo, da zaključujemo. Dakle, logo je dakle drži kao kameru. To verovatno, da igre igrice ne bi verovatno bilo, a i da snima skečeve. Tako da, idemo ovako da je to vloger. Nije Nedim, nije ovaj, ne znam ko još ove radi vlogove, dakle, jer bi znao. Dakle, neki manje poznatiji vloger, kojeg ja naravno očigledno ne znam ili znam, ali uopšte ovo je prvi, dakle, koji uopšte ne znam, nikad nisam vidio. Tako da, bukvalno ne mogu, ne znam, ovo me podsjeća na neki dečji kanal, stvarno ovaj. Da nije onaj, kao se zove... Dude Perfect. Ne, Andrej pravi vlogovi. A, Andrej pravi vlogovi, to jest pravi vlogovi, ne pravi, nego pravi, ako ste mi razumeli. A, makedonski youtuber, zanimljivo. Simpatičan lik, moram da subscribe-ujem na njegov kanal što pre. Ej, evo ga već sledeći, dakle, o, znam ove, gledaj ovo, dakle, bez odugovlačenja idemo mi na sledećeg, da li ću dobiti nešto lakše, inače, koji je sad rezultat, mislim da je 6-5, tačno, 6, a netočno ovo, izvinite ako grešim. Hvala lakim pitanjima, Dextrok je ovo i evo sad da ulazim u seriju, u ogromnu seriju, ali ne, znao sam da će biti neki težak lik, ali mi je poznato, ovo je neki, ako se ne vrame, top 5 kanal, nešto, dakle, možda Blue TV, Top TV, Top 6, Juske je ovo, ovo je sada već ogromna prednost takvih u odnosu na netačne odgovore, tako da vrlo sam srećan zbog toga. Zizo gaming, da li mi se ovo priznaje komisija? Ne priznaje mi se. 8-6. I to je to. To je to, izgleda. Au bože moj, ovo je bilo jako teško. Jako sam ja loš. Morat ću da poradim na youtuberima, da više gledam youtubera, da umjesto kada odem da spavam, ja ne pogledam moj klip, nego neki klip od ovog youtubera. I ako se ne vrlo, mislim da sam 8 znao od 7, nisam, to je neki 56% tačnosti. Jako sam nezadovoljan zbog toga, tako da, s obzirom da sam vrlo ljut zbog svoje neznanja i zbog svojeg
подценивања, т.е. предценивања мог знање за јутјубера, сад сам сватил да појма не имам јутјубера, тако да одмах практично идем да погледам неки клип, рецимо ову симпатичну девку коју нисам знао, тако да обећавам, ово неће да се понови, дакле у будуће ћу знати више јутјубера, учићу, вежбаћу, тренираћу, а ако вам се свидео овај клип, оставите велики шер, заиста to mi mnogo značilo, zato što ako delite sa prijateljima, ja sam mnogo srećen, zato što vi imate prijatelje i vaši prijatelji su jako dobri prema meni. Mnogo šerujem, doviđenja, dakle, obavezno se subscribeujte, zato što sutra ide jedan bukvalan klip, tako da, mi se vidimo u sledećem klipu, pozdrav!